Dobar dan, dobrodošli na Lekovite razgovore magazina Lepa i srećna. Danas razgovaramo o ljubavi. Za umetnike večita inspiracija, za nas većinu ljudi jednostavno najlepše osjećanje na svetu. Bilo da govorimo o ljubavi, o partnerskim odnosima, o ljubavi prema životu, prema istini, prema drugim ljudima, svi se slažemo da je u pitanju osjećanje, da kažemo, koje pokreće svet. Danas razgovaramo sa jednom našom dugogodišnjom saradnicom. Pratili smo njenu karijeru pop pevačice, a poslednjih godina sa njom razgovaramo o nekim zanimljivim psihološkim temama. Ksenija Mijatović, da kažemo, master psihologije i sertifikovani psihoterapeut. Ksenija, dobar dan, dobrodošli na naše Lekovite razgovore. Hvala, Žaklina. I hvala što ste pre svega odvojili vaše dragoceno vreme i evo došli do nas. Žaklina, hvala vama. Ova profesija je jako specifična i ne ostavlja mnogo prostora slobodnog u smislu takva je profesija. Ceo dan se radi i pre podne i posle podne, tako da, ali za prijatelje i stare drugare uvek ima se i vremena i prostora. Hvala vama što ste me pozvali. Ksenija, evo da vas pitam za početak, po vašem mišljenju, koja je najljepša pesma o ljubavi, a po psihologiji, je li tako, iz ugla psihologije, koja je najbolja definicija? Ne znam, razmišljala sam o tome baš kako da odgovorim na pitanje koja je najlepša pesma o ljubavi. Nisam mogla da izaberem jednu. Zaista nisam mogla da izaberem ni jednu. Zato što kada bolje razmislim u nekom rasponu muzike koju sam volila da slušam, koju sam pratila, u osnovi svih pesama ikada napisanih Žaklina je ljubav. I onda svako je tražio, ja ne znam da ste vi to imali u mladosti, koju sam fazu imala u odrastanju, tako sam se lepila za pesme, za sevdah, hoću da kažem da je ljubav u osnovi života, ali lepo ste to rekli. Umetnost, ali zaista umetnost je možda u najvećoj meri ispunjena ljubavlju kao osjećanjem. I to je ono što nam umetnost i daje. Tako da ja bih tu malo ipak umetnost bilo kog tipa izdvojila u odnosu na sve druge oblasti života, pa i na profesije. A šta kaže psihologija? Psihologija kaže... A ne znam da psihologija ne kaže ništa. Psihologija kaže ljubav je koncept koji svako kreira sam za sebe. Svaki čovek na ovom svetu će imati različito razumevanje i koncept ljubavi. Ali Ksenija kaže da je ljubav svaka ona razmena u kojoj se osjećamo viđeno, podržano, bezbedno i slobodno da ispoljavamo sebe na način na koji je nama potrebno, sa svešću da i drugi ljudi imaju iste potrebe kao i mi. I to tako stoji i na mojim socijalnim mrežama. Dakle, ovo sam sada Žaklina rekla definiciju ljubavi koju sam ja nekako formulisala prema sebi. I ljubav je uvek razmena. Ona podrazumeva razmenu. Ta razmena može da bude sa drugim ljudskim bićem, može da podrazumeva sa kamerom, sa platnom, sa olovkom, sa bilo čime što postoji na ovom svetu, ali ljubav uvek podrazumeva razmenu i to je razlog zašto ljubav zovu kreacijom, jer ona u svojoj osnovi je kreativna i traži da se ispolji. Lepo. Zanimljivo je, kažu, evo, pronašli smo podatak da ste vašu karijeru započeli, je li tako, na Budvanskom festivalu pesmom Ljubav je u meni. Ali vi ste nam već i odgovorili šta je za vas ljubav, ali ajde da još jednom ponovimo. Jeste. Ljubav je u meni sve probudila je bila pesma 1994. godine. Zapravo negde 1993. na 4. je to krenulo. Ja se sećam, vratila sam se iz Nemačke, studirala sam germanistiku na Novosadskom univerzitetu, na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu i otišla sam za Nemačku na Ludvig Maksimilijanu, jedan semestar sam provela tamo i sećam se da je tadašnji DJ, moj dobar drug Dobrivoj Kanurski, rekao: Ksenija, kakvu pesmu imam za tebe. Rekao: Doške, nemoj to da mi govoriš nikako, znači nemoj me odvlačiti od fakulteta. Ali to je bilo to. Snimljena je pesma, ljubav je u meni sve probudila. Čuli su to ljudi. Zapravo ja mislim da je to Doške poslao mimo mog znanja. I brzo, to je toliko brzo. Ljudi kad su čuli moj glas i kada su čuli pesmu tog trenutka, to je Žaklina, to je planulo. Kao
kako kažu električne kola, kažu da te baterije litijumske tako planu u sekundi. Tako je to planulo kada je ova pesma u pitanju i tu je bio početak svega. Otišla sam na Budvanski festival 94. sa tom pesmom, 95. godine smo me pozvali, već više nisam morala nigde da apliciram, znači moje apliciranje je bilo jedan jedini put tada i u stvari, eto tako nekako ljubav i kroz pesmu pokreće moju karijeru muzičku. Lepo. U ljubavi, da li vam je bitnije da partner govori o ljubavi ili da delima pokazuje? Jako dobro pitanje. Mislim, jedno ne isključuje drugo. Mislim sad prvo to da se malo, ali morala bi malo da to dublje vam odgovorim, zato što predstavu o ljubavi i ono šta ćemo razumeti kao ljubav ipak nastaje u tom ranom odrastanju i u porodičnoj atmosferi u kojoj smo odrastali. Dete ipak uči upijanjem svim svojim čulima, ne samo govorom roditelja, jer mi znamo da postoje i te neverbalne poruke. Dakle, te poruke kada majka govori jedno, i to su obično anksiozni klijenti, ono što ja kažem, ja sam jedna od tih bila. Kada majka govori jedno, ali ponaša se potpuno u suprotnosti, tu se prave prve kontradiktornosti kada samo dete ne može da odluči šta je onda istinito, gde je mera u onome što majka pokazuje i tako dalje, kada je život u pitanju. Da ne odvučem previše, dakle, jako je važno razumeti da na to šta će za nas ljubav da predstavlja zavisi puno faktora i onda ima i onaj deo da se kada nekog volimo, kada nekog želimo, po defaultu, što bi rekli mladi, ili po automatizmu, mi žudimo da taj objekat naše ljubavi ostane uz nas, divan, idealan i najbolji mogući. I u toj fantaziji, što bi rekli psihoanalitičari, skloni smo da radimo razne stvari. I tada će neko da se veže samo za dela, neko samo za reči, a u stvari nema pravog recepta i jedno i drugo je važno podjednako, ali pre svega je važno da mi znamo pre bilo čega, kada govorimo o partnerskim odnosima ili odnosima i ljubavi, jako je važno samo jedna stvar, a to je da mi pre svega znamo ko smo mi. Ko smo mi? I to znanje o sebi je zapravo ljubav prema sebi. Ljudi, počinje da mi smeta kao ženi od 54 godine jedna površnost koja je sve više i više prisutna kako na socijalnim mrežama, tako u životu, pa verovatno i u svim segmentima života, a to je i u priči o dubokim psihološkim fenomenima i ljudskoj prirodi. I zato mi je važno ovo sada da kažem, jer taj koncept ljubavi prema sebi odvlači ljude jako na jednu pogrešnu stranu, Žaklina, u jedan. Inače živimo u vremenu narcističnih tendencija, ali i onda nekako sve je obojeno time. Tako da i ova priča o ljubavi prema sebi odlazi negde u neki pravac koji nikako nije dobar ni za koga. Ali ne govorimo o egoističnoj ljubavi. Ne, mi govorimo o ljubavi, tako, mi govorimo, ljubav prema sebi je znanje o sebi. Znanje o sebi je odgovor na pitanje ko sam ja. To je pitanje svih pitanja, pitanje identiteta, puta. Kada znaš ko si, ti onda znaš zašto neke stvari u životu nisu mogle, zašto su mogle, zbog čega si nešto imao snage da uradiš, zbog čega nisi. To znanje o sebi je i ljubav prema sebi, jer ono nosi u sebi i prihvatanje i razumevanje toga zašto moj život izgleda ovako, a ne tako. Ljubav prema sebi je znanje o sebi. I tu se tačka završava. Naravno da ovo podrazumeva da otvorimo neka filozofska pitanja za koja nemamo vremena niti treba, ali hoću da kažem, da se vratim na vaše pitanje inicijalno, a to je da li su reči ili dela je suštinski nebitno, to je posledica, jer je osnovno pitanje šta je za mene ljubav ili kako ja želim da ljubavna razmena u mom životu izgleda. To je to. Nema dalje. Hvala. Kažu da nije ljubav kada zaljubljeni gledaju jedno u drugom, već u istom pravcu. Opet jedna malo mudrost, filozofska, ali ajde, šta vi mislite o tome? Da. Ne znam da li sam pozvana toliko da pričam o ljubavi s obzirom da sam sad u stvari sam shvatila, Žaklina, gde mene nađeste da filozofiram o tome? Ja sam ona umetnica
ona zanesena totalno, iako ne delujem ljudima tako, sva sreća. To često kažem mom partneru sada. Često mu kažem sreća, pa ljudi misle kako sam džambas, kruta, sad ću ja to sve, sreća moja, jer da kad bi znali u stvari gde sam poprilično fragilna, ko zna kako bi mi život izgledao. Ok, ajde da pokušam, Žaklina, da odgovorim na to šta mislim o tome, da li je taj pogled zajednički, gledanje u istom pravcu važno. Suštinski da, zato što ako nemamo istu viziju života i ljubavi, one nužno ne utiču na emocije, jer mi ne možemo da biramo. Emocije prema nekome nije samo sklop vrednosti, nego je i neka hemija i neki X faktor koji nikad nećemo moći da objasnimo. Ali je problem kada se desi ta iskra, po meni, znate što sam shvatila, Žaklina? Mnogo smo amatori. A znate zašto? Tu sad me pozivamo, prosipamo mudrosti, ko šta je ovo i on. Znači, oficijalno smo upale u tu kategoriju, to jest ja sam upala u tu kategoriju kao recite nam više i počinjem da filozofiram. Jo, Bože, Gospode, ništa, znala sam da će taj dan doći, ali... Došao je. Došao je. Ok. Dakle, ta iskra ljubavi, emocije koja se desi, nema pravilo. Ne moramo ništa da imamo zajedničko. Iskra se desi, pa se desi. Je li tako? Sam u pravu? Tačno. Sve dalje što se dešava upravo u stvari podrazumeva ovo vaše pitanje, a to je kako vreme prolazi, da li taj odnos se razvija dalje, da li se produbljuje ta emocija ili se ne produbljuje. To je jedan deo priče. A onda drugi deo priče, ako se i produbljuje, da li može da traje? Jer nešto može da se produbi, ali ne nužno ne znači i da može da traje. Je li tako? Prema tome, onda idemo u taj treći segment. Da li to može da traje? Da bi to moglo da traje, tu idemo. Jer ako ja želim da studiram u Beču, Parizu i ne znam, LA-u, a ti bi da obrađuješ zemlju tvoga dede, ništa nije bolje ili gore. Mi nemamo dve vizije života i tada teško je održiva emocija tu. Zapravo progres u nekom odnosu je teško održiv. Hoću da kažem da je kompleksna priča o zajedničkoj viziji, ali mislim da smo u ova 3 segmenta sasvim dovoljno rekli. Da li je važno da gleda istom pravcu? Naravno da jeste, da bi ljubav opstala. Ipak bih da napomenem da nekada ne znamo zašto neka ljubav ne opstane. Nekada imamo sve elemente tu i nekako nešto dođe do kraja. I to mi je najteže u psihoterapiji da mojim klijentima, to je poseban tip žalovanja, Žaklina, u psihoterapiji, u radu sa mojim klijentima, kada se dođe do toga da niko ništa nije loše uradio nikome, da se ništa strašno nije desilo, a ljubav je došla do kraja. Kako? Ja vrlo često kažem tada mojim klijentima da postoje ljubavi koje su oročene, da pruže sve što su mogle da daju i onda jednog dana, iako niko nikom ništa loše nije uradio, samo ljudi shvate da taj odnos više ništa ne nudi i da je prosto se završio sam od sebe. To je najbolnije jer ljudi obično očekuju da mora nešto ružno i gadno da se desi, da neko nekom nešto uradi. Međutim, ova profesija psihoterapeuta ponudila mi je jedno duboko, kako da kažem to, ponudila mi je da zaista razumem život na načine na koje nikada možda ne bih mogla da razumem da nisam postala psihoterapeut. Tako da, evo i to bih želela da vaši gledalci čuju i da umire svoje nemire i da se ne preispituju, jer i ovo je nešto što se u životu dešava. I to ne retko. Da, obično govorimo o ljubavi koja traje do kraja života, ali život opet donosi nešto drugo. To svi želimo, Žaklina. Naravno. To sam shvatila kao profesionalac u ovom poslu. Dakle, u ovoj profesiji shvatila sam da ne postoji niti muškarac, niti žena u okvirima onoga što smatramo
optimalno zdravim, ko ne želi da ima odnos koji kroz vreme traje i traje. To stvarno svako želi, ali velika je umetnost sačuvati ljubav, održati je i pronaći svoju srodnu dušu. Sigurno. Malo pre ste, Ksenija, govorili o ljubavi prema sebi. Koliko je ona važna i često i psiholozi pominju da ne možemo da volimo druge ako pre svega ne volimo sebe. Znači sve ipak počinje od nas. Mora, jer mi jesmo centar našeg života. Naravno, sad se ovim ne bi složilo 99,9% balkanskih majki, ali to je njihov problem. Mislim, to je problem transgeneracijske transmisije koju prepoznajemo u našim generacijama i koja će u nekom trenutku morati da se menja. Možda u vremenu u kome živimo to je otišlo u drugi ekstrem, drugi kraj kontinuuma, pa živimo neke, kako bih to nazvala, po meni potpuno neadekvatne tendencije ka nezavisnosti. Ja mogu sve, ja mogu sam, ja mogu bez ikoga. Kao psiholog to smatram izuzetno pogrešnim, evo javno ovako da kažem, i to je moj lični stav, ali naravno svako treba da živi prema sopstvenim, kako bih rekla, željama i afinitetima, ali mislim da čovjek nije dizajniran da tako koncipira život. Međutim, kada govorimo o razumevanju da li možemo da volimo druge ljude, možemo mi da volimo druge ljude, samo je pitanje koliko ćemo imati adekvatne partnerske odnose. Zašto sebe stavljamo u centar života? Zato što jedino na taj način mi možemo da razumemo i sebe i svoj put, ali i potrebe drugog ljudskog bića. Ako ne razumem svoje potrebe, kako ću moći da makar anticipiram nešto kada je drugi čovek u pitanju? I onda tu je i onaj deo, mislim da taj koncept ljubavi prema sebi najviše se odnosi na razumevanje granica u odnosu na druge ljude, samopouzdanja, ko zavrednjuje više pažnje, u kom trenutku, kada sam zaista bitna ja, kada neko drugi, jel u redu je da to bude dinamički koncept, jako je važno da imamo taj ritam u postojanju, kad dajem, kad se povlačim, kad je vreme da se malo i savijem, kad nije nikako. Dakle, velika je umetnost, velika je veština umeti živeti i nema 100% uspešnosti u svemu, ali makar svesnosti. Tako da, u tom smislu ljubav prema sebi je važna, jer ako ne umem da prihvatim sebe, da razumem sopstvene i greške, da kažem sebi pa dobro, mislim, neću sutra biti kadar ili kadra da to razumem i kod drugih ljudi. Tu gde nema razumevanja ili prostora za razumevanje, tu nema prostora ništa dobro da se desi. To je istina. A recite mi, Ksenija, koja je najveća vaša neka životna istina o ljubavi i lekcija koju ste, spoznali u životu? Pa baš nam hvala. To mi je jako važno da kažem, jako važno. Ja sam, za 54 godine praktično u 3 braka, da kažem, bila. Prvi je bio formalni, kratko je trajao, u tom braku imam svog sina, koji je sada čovek, već zreo. Moj drugi neformalni brak, nije bio papirološki, je trajao 14 godina. I to se završilo. Tako da ja ne znam, zato sam se ja našalila malo pre, jesam li ja pozvana da pričam o ljubavi, ali možda baš neko ko ja i treba da priča, iz ovakve perspektive. I sada sam u svom drugom formalnom braku zaista srećna i ispunjena. Ali zašto sam ovo rekla? O ljubavi me nisu naučili moji roditelji. O ljubavi sam naučila od 2 žene. Jako mi je važno ovo da kažem, jer vrlo često moji roditelji, ja jako volim moje roditelje, ali to nije bio dobar partnerski odnos, nije bio dobar brak. Oni su bili dobri roditelji, zaista dobri roditelji nama, ali kao bračni par, ja od moje majke i moga oca ništa lepo ni dobro o ljubavi nisam naučila. I kroz godine moga života, naravno u mojim partnerskim odnosima, tražila sam i sebe i to nešto šta sam mislila da je ljubav. Ja sam prvi put
osvedočeno u mom životu naučila šta je ljubav gledajući ljubav između dve žene. Ja neću da kažem njihova imena, jedna je divna novinarka u penziji, jedna je profesor u penziji, moje drage prijateljice i vrapci na grani znaju, ja o tome često pričam, da sam ja žena koja sam kroz život učila od partnerskih odnosa, ali su me ljubavi naučile dve žene. I ljubavni odnos dve žene. I mogu da kažem da su mi one promenile perspektivu života, promenile su mi razumevanje i šta ljubav treba kako ljubav treba da izgleda za mene. Ja vam govorim za mene. Što znači, jako mi je bilo važno, Žaklina, da ih pomenem, jer zahvaljujući njima sam i završila svoj neformalni brak, tako ću ga nazvati, zahvaljujući tome, upijajući, gledajući tu ljubav, gledajući taj odnos. Te žene su 26-7 godina zajedno. Imala sam prilike da se družim i da budem sa njima. Gledajući taj odnos, ja sam samo proživljavala i doživljavala te aha momente, aha. I moje aha se u jednom trenutku koncentrisalo i reklo, ali ja želim ovakvu ljubav. Hoću da kažem, šta sam htela da poručim vašim gledaocima. Priča o ljubavi je neuhvatljiva. Vi i ja, Žaklina, sada pričamo nešto što je neki lični put. Baš ono personal journey, jel? Nešto što je lična priča, nešto što je lični doživljaj svakog čoveka. Razlika između mene i drugih jeste u tome, nisam ponosna što sam 3 puta, da kažem, pokušavala svoje. Ali sam jako ponosna na sebe što nisam pristajala na manje. Evo, nekako, neka ovo vaši gledaoci shvate kako žele, ali ja sam jako srećna žena danas, zahvalna svojim 2 prijateljicama koje su me naučile šta je ljubav i zahvalna životu što sam dobila priliku sada u 53. godini da živim tu ljubav kako sam je ja zaokružila i želela šta sam ja želela da imam. Rekli ste nam, Ksenija, šta je ljubav, a šta ljubav nije. Pogotovo mlade devojčice, devojke, nekada i posesivnost i ljubomoru svode. On mene voli, zato je. Međutim, očigledno postoje stvari koje ipak nisu ljubav. Nisu, tačno. Sva vrsta nasilja, zlostavljanja, emocionalnog, psihološkog, fizičkog, daleko je od ljubavi. To je prva stvar. Druga stvar, shvatila sam, Žaklina, u ovim godinama još jedan važan deo, a to je da mi ne možemo popiti gorku pilulu bola za druge ljude. Naša deca moraju da pojedu svoje gorke pilule. I to je bila najteža stvar sa kojom sam morala da se suočim i kao majka. A to je, znala sam da ne mogu da preveniram gorke pilule moga sina u njegovim partnerskim odnosima, niti majke svoje dece. Ne možemo, mi hoćemo za njih da popijemo svu gorčinu života, ali to nije moguće. I sve ovo što pričamo, ne znam koliko će značiti i vredeti, nadam se da hoće, da će neko čuti, ali svaki trenutak u kome, evo poruka mladim ženama, svaki trenutak u kome u partnerskom odnosu osetite teskobu, ne nelagodu. Nelagoda može da dođe iz razlije, ali teskobu, nekakav je signal. Pričajte o tom signalu sa majkama, drugaricama, u krajnjoj liniji sa momcima. Granice se postavljaju tako što učimo od svojih majki, pa i vi majke malo obratite pažnju šta tolerišete, šta ne tolerišete, a onda posle se ljutite na vaše ćerke kada pronađu kretene. Zapitajte se gde ste vi omanuli u vašim granicama, a možda niste nužno sa kretenom. Tako da nemam odgovor, Žaklina, na to pitanje. Ne, sad da ja pričam o ne znam kakvim scenama, mislim da možda malo i vređamo inteligenciju. Znamo mi jako dobro šta nije ljubav, ali evo, možda je mnogo veća tema šta radimo sa tim kad vidimo kako se neko ponaša prema nama. Da, dobro pitanje. Možda i za neku drugu, drugi razgovor. Često, Ksenija, govorimo o pogrešnim uverenjima. Vi ste isto pisali da ljubav mora da boli. To je rečenica koju mnoge žene izgovaraju
ili ja uvek privlačim pogrešne muškarce. Da. Sad, koliko je tu stvarno bitno da ta neka pogrešna uverenja ispravimo i da ipak usvojimo neka prava? Ja sam pisala tu floskulu "Ljubav mora da boli" kao rečenica koja se često ponavljala. Međutim, moj osvrt na taj tekst iz kog ste ovo pročitali je da ljubav ne boli. Ljubav ne boli. Ljubav boli samo kada se završi, ne realizuje ili već desi kada nešto zbog čega joj je kraj. Ali ta pogrešna uverenja nije lako njih promeniti, Žaklina. Ljudi misle to je tek tako, uverenja i promene. Ta uverenja su duboko utkana, duboko i u neke duboke nesvesne dinamike. I zato ja kažem da je ljubav neki proces sazrevanja, nekakav put u kome ljudi u hodu se suočavaju i susreću sa tim svojim pogrešnim uverenjima. I ne znam šta je ovo drugo bilo, šta ste rekli? Ljubav ne boli i... Ja uvek privlačim pogrešne muškarce. Pogrešne. Ne privlačimo mi pogrešne muškarce, nego mi reagujemo na ono što je poznato. Sad, to poznato nije ono Teletubbies varijanta poznato u smislu da je to poznato nešto, baš ono što se odigrava i kod mene. Ne, ali dinamika tog poznatog može da ima različita lica. I to što zovemo pogrešni, u stvari vrlo često je odigravanje onoga na šta smo naučeni, što ne smeta, što je u polju percepcije i onda kao takvo biramo. A samo lice tog nekog koga biramo ne mora da bude u osobinama ista osoba kao i osoba dinamike od koje smo učili i upijali gledajući. Tako da u stvari mi ne biramo pogrešne, nego mi biramo ono što je poznato i onda kroz vreme te ljude zovemo pogrešnima. Ja sam baš lajava, ali ne volim te rečenice. I jako mi teško pada kada neko kaže ja sam magnet za budale. To kad čujem Žaklina, kosa mi se na glavi digne, niko na ovom svetu nije budala i niko na ovom svetu nije pogrešan. On je možda bio pogrešan za vas, ali taj neko nije pogrešan. I apsolutno je naša odgovornost. Jedina stvar je što kada govorimo o odgovornosti u životu, mi imamo pravo da kažemo da nešto čega nismo svesni ne možemo sebi da zamerimo. Dakle, ne možemo mi sebi da zamerimo stvari kojih nismo bili svesni. A ako uspemo da naučimo iz naših iskustava, to je već dovoljno dobro. Pa recite mi, kada govorimo o ljubavi, često, pogotovo mlađe generacije, nekako pomešaju ljubav i zaljubljenost. Želimo da ta zaljubljenost večno traje, a očigledno ima rok trajanja. Pa ima rok trajanja. Sve na ovom svetu ima, i život ima rok trajanja. Kako da kažem, ajde se da malo rušimo ono, Eros i Thanatos. Ajmo, svi ćemo jednog dana umreti, nemojte se nervirati. Šalim se malo, ali istina je to velika, da sve na ovom svetu ima svoje vreme i svoj rok trajanja. Kažu da zaljubljenost, čak su izmerili, da traje 2 godine, 2 godina i onda posle toga, a da li se menja ta zaljubljenost u ljubav ili ne? Žaklina, znate kako se, osjećam se kao ne Ljubiša Trgovčević. Javlja mi se čekajte da vidim. Samo se to javlja. Čekajte da vidim šta mi se javlja. Iskreno, ne znam, draga moja Žaklina, šta bih na ovo odgovorila, osim da je jako lepo biti zaljubljen. To je onako baš jedna lepa emocija. I nekako, kada govorimo o tom trajanju, ne znam, ja imam drugaricu moju, neću da ih imenujem, sada ne vole. Ona kaže, evo, oni su zajedno, ona je imala 25, on je imao 24, znači, koliko je to sad? Jako mnogo godina. Ja znam da poslednji put kad smo pričali o tome, ona meni kaže, znaš ti, kaže, on mene jako, kaže, nervira, iznerviram se, to su moji drugi drugarice, oni su u braku, imaju 3 dece. Kaže, ali znaš, kaže, ali možeš da veruješ da ja nekad tako njega gledam i shvatim da sam još uvek zaljubljena. Naravno da je to neki izuzetak koji upravo i potvrđuje neko pravilo da to nije baš česta situacija, ali da, neki ljudi taj osjećaj zaljubljenosti zadrže mnogo dugo.
Vaš kolega Zoran Milivojević, kad smo jednom razgovarali u intervjuu, kaže da su američki filmovi naneli više štete tim muško-ženskim odnosima više nego išta. Devojčice, devojke, žene očekuju da to traje večno, ti leptirići u stomaku, a očigledno to nije ipak tako. Pa nije. To je sad ona priča malo pre što smo pričali o nekim fazama. Kada nekako ta ushićenost, entuzijazam novoga, drugačijeg, novoga splasne, šta ostaje posle toga? Sad, to je taj deo kada se nekada mladi poistovete, a nema tog ushićenja, pa možda više je ne voli, možda mi više nije važno. To je neki razvojni put, Žaklina. Ne znam ni da li vredi mnogo o tome pričati, zato što to je stvarno razvojni put koji mladi ljudi moraju da prođu. Da, nekada će misliti kad nema ushićenja da nema ni ljubavi, pa će malo popiti gorku pilulu, pa će onda da se vrate, da kažu pa čekaj, možda nema ushićenja, ali ima nečeg drugog, stalo mi je. Nekako hoću da kažem, kompleksna je priča, ali ako bih trebala da dam nekakav odgovor, onda bih rekla nemojte žuriti ni u čemu, ni u završavanju, ni u produžavanju. Dajte nekako sebi uvek malo vremena da vidite šta se valja iza brega. Tačno. A recite mi, kod žena, pa naravno i kod muškaraca, odnos sa roditeljem je jako bitan za izbor partnera. Kako to se dovodi u vezu? Pa evo, baš kao što sam rekla, šta je ono, malo pre smo pričali o tome, šta je ono što gledamo da je ljubav. Kako počinjemo da razumemo šta je ljubav i taj odnos majke i oca jako utiče na to. Erich Fromm se jako mnogo bavio time i koju god knjigu Ericha Fromma da pročitate nećete pogrešiti. I ta njegova knjiga Umeće ljubavi je u stvari jedna jako značajna knjiga. I možda najznačajnija po meni, nešto što bi izdvojila, jeste jedna njegova rečenica, a to je kada Erich Fromm je rekao ljubav majke prema životu podjednako je zarazna kao i njena teskoba. Dakle, jako je važno, pogotovo za žensku decu, kakav je odnos majke prema životu, kako ona razume život, kakva je njena ljubav prema životu, kako živi. Jer dete počinje da kreira oko toga razumevanje kako treba da živi, kako treba da se osjeća u svom životu, na koji način da voli, na koji način da postavlja granice, na koji način. Baš je to jako velika tema, šta sve deca upijaju. Što ne treba sada da uvodi roditelji u frustraciju kako da žive. Živite ležerno, ali samo sa svesnosti da vi u stvari učite vašu decu šta je ljubav, kako ljubav treba da izgleda, kako odnosi treba da izgledaju. Prosto samo to. A deca će već svakako biti neki svoji ljudi i imati neke svoje afinitete. Tako da presudan je taj porodični ambijent. Presudan je. Obično kažu da devojčice gledajući oca, da u neke osobine karakterne da traže. Jeste. Da. Sada po vašem mišljenju, Ksenija, šta je najvažnije za trajanje u dvoje? Gde mene pita sve to? Gde mene? Tu ste treba da pozovete nekog ko je 60 godina u braku, 50 godina. Neko će vam reći nešto pametnije. A ja ću verovatno nešto mnogo banalnije. Jako je važno da postoji nešto zajedno što volite da radite. Nije presudno, ali je jako dragoceno da imate neku zajedničku aktivnost u kojoj oboje uživate. Mislim, jako je važno. To je, ja mogu, ako mene pitate, ja ne mogu da govorim na opštem mestu. Mogu li ja da vam kažem iz moje perspektive, šta je za mene važno? Humor. Meni je broj 2 humor. Ja, ako nemam humora i šale i te ležernosti, ja nemam ništa. Ja ne mogu te prazne odnose u kojima nema šale, šege i komike, što bi rekli mladi. Ja to ne mogu. Znači, ako nemam partnera koji je otvoren za šalu, šegu i komiku, ne mogu ništa. Biću sama. To je ono površno. A reći ću vam šta mi je najbitnije. Lojalnost. Ako imam partnera koji je spreman da mi bude lojalan, ja sam spremna da zanemarim i da sklonim sa strane jako mnogo stvari koje mi se možda ne bi dopale ili u kojima lojalnost je ultimativna osobina koju cenim
i bila bih spremna, što ja kažem, za lojalnost, idem u rat sa svojim partnerom, nema nikakvih problema. To je velika tema na ovim prostorima, jer postoje neki stereotipi šta se toleriše, šta se ne toleriše. U ime lojalnosti sam prekidala sve svoje odnose i stvarala nove i to je nešto što apsolutno ne praštam. Dakle, ako sam ja spremna u rat da idem sa tobom, a jesam, onda to tražim i od tebe. I ne spadam u žene koje se prenemažu. Dakle, nisam od onih prejakih, ali nisam baš ni ona koja treba sve. I onda kada je nešto važno u životu, ako tog nekog tada nema kada je važno, ne, ja bih razrušila 60 godina, 100 godina veze, a ne neki broj godina. Tako da moja ultimativna osobina ili šta je ono što je neophodno za lojalnost, sam spremna sve drugo da stavim po strani. Danas je to visoka kategorija. Znam da jeste, Žaklina, znam da jeste. Ja to govorim zato što sam ja bila svojim partnerima izuzetno lojalna žena, a ja često umem da kažem, ako mislite da je to lako i da se podrazumeva, to uopšte nije tačno, jer ja sam baš bila jedna jako lepa žena, jako atraktivna žena, žena javnog života, sa puno izazova i moglo mi se mnogo toga, ali moji partneri mogu da sede mirno danas dok ovo gledaju, jer znaju da sam od prvog do poslednjeg dana svakome od njih zaista bila lojalni partner i lojalna žena i ja sam na to jako ponosna jer nije to baš bilo lako u mladosti pogotovo ne meni kao ženi javnog života, ali sam jako ponosna na sebe zato što zauvek doživim i dišem samo, to je ono što ću ultimativno tražiti i od svojih partnera. Lepo. A recite mi sad kao psiholog, da li savjetujete neku psihološku metodu ljudima koji pokušavaju da malo poboljšaju te muško-ženske odnose? A ne znam, samo jedna. Komunikacija i da prestane ta igra moći, ko je veći, ko je manji. Ja znam i pričala sam o tome mnogo javno da ta igra moći, psihološke moći i emotivne moći, ne mislim ja na bukvalno. Ima i bukvalne, ali ja ovde govorim o psihološkoj moći. Ona dolazi iz straha. Sve što radimo iz straha, da ne budemo ostavljeni, da nas ne ostave, da zadržimo partnera. I tada ulazimo u jednu igru moći ili nije mi ništa ili sad ćeš da vidiš, sad ću ja tebi da pokažem. I to nema veze s godinama. To viđam i u partnerskim odnosima ljudi od 50 i kusur i od ovih od 20 i kusur. Što znači da je to ljudsko iskustvo. Tu godine, nažalost, trebala bi da donesu neku mudrost, ali ne donesu ništa veliko, Žaklina. To vam ovako kažem kao psihoterapeut. Samo je način malo drugačiji. Ovi od 20 malo to drugačije rade nego ovi 50, ali dinamika ispod toga je ista. Dakle, možda samo ta komunikacija i uvek izabrati biti korektan, uprkos svemu, uprkos onome šta je neko uradio, da mi ostanemo dosledni sebi. I komunikacija je jako velika stvar, umeti znati voditi neprijatne razgovore, to nas nikad niko nije učio. Po nama svi neprijatni razgovori se tretiraju kao konflikt, a on to nije, a oni to nisu razgovori. Tako da po meni, ako bih morala jednu stvar da izdvojim, samo jednu, šta je to što je preduslov za dobre partnerske i uopšte odnose, je komunikacija. Naravno, za sve je potrebno dvoje, ne možemo večito mi, ali treba da probamo da, ako i dođe trenutak da se nešto završi, da se kaže da je kraj, da tada znamo da smo mi učinili sve i da smo pokušali. Što znači, otvorena komunikacija je velika stvar. Da bismo mogli to, mi moramo da znamo ko smo. Šta nam je, vraćamo. Ljubav prema sebi je znanje o sebi. Ko sam ja? Šta je meni važno? Šta mi je potrebno? Šta želim od tebe? Na koji način? Da li mi to možemo? Jesam li ja ono što tebi treba? Da li ti pružam ono što ti je potrebno na način na koji je to tebi potrebno? Jer ja često kažem i ovim bih završila odgovor na pitanje, daj mi ono što meni treba, a ne ono što ti misliš da meni treba. Ovo je najvažnija rečenica za partnerske odnose. Saslušajte šta je ono što drugome treba,
a ne ono što vi mislite da drugom treba i onda kada drugi ne odreaguje, vi kažete i razočarani ste i očaj, jao, nema jao. Saslušajte prvo šta je nekom potrebno, pitajte ga šta mu je potrebno, pa neće biti jao. Evo, to je... Da, to se ujedno nadovezuje na sledeće pitanje. Šta je po vašem mišljenju problem? Zašto se veći broj ljudi ne može da ostvari tu neku skladnu emotivnu vezu? Nema veze ni sa godinama, očigledno. Da. Pa ja mislim, opet se vraćamo na pitanje ko sam ja. Tu leži sve, potreba za kontrolom, učestala, pogotovo iz traumatskih životnih narativa. Mislim, Žaklina, na ovo pitanje je teško odgovoriti zato što toliko mnogo faktora utiče na to kako, na koji način i mislim, teško je. Svako mora da nađe svoju priču. A recite mi, govorili smo na početku o ljubavi prema sebi, ali ljubav je mnogo više, jel tako? I od partnerskih odnosa, o ljubavi prema sebi. Možemo da govorimo o ljubavi prema drugima, prema životu, prema istini. Ima očigledno mnogo vrste ljubavi. Je li ona sila koja pokreće svet? Se slažete? Apsolutno, jedina, uvek i zauvek. Ja nekako nju poistovećujem sa vitalnom životnom silom i to je to. Lepo, naš podcast su lekoviti razgovori. Kao psiholog, šta vi kažete, kako nas razgovori leče? Jao, dobro pitanje. Kako je vama izgledao, Žaklina, ovaj razgovor? Lekovit. Evo, ja moram priznati, kad čujemo neke istine, kad čujemo pozitivnu energiju, to hrani očigledno i našu dušu. Ja to isto mislim, da je to prosto, eto, neka lepa razmena u kojoj dvoje ljudi sede. Razgovor je i deo, osnovni instrument psihoterapije. On sam po sebi je lekovit jer nešto što je unutrašnji sadržaj, nešto što čovjek nosi unutra, polako iznosi spolja. To nešto je neko čuo, obradio, desila se nekakva razmena, nekakvo validiranje, možda i razumevanje, i slaganje i odjednom sve to dobije drugačiji oblik. Većina nas misli da nas lek izleči, jel tako? Međutim, i razgovori, možda sa dragim prijateljima, šetnja pored reke, očigledno postoji još mnogo toga što može da nas leči, ako se slažete. Baš tako. Baš je tako. Sada, pošto uvek u lekovitim razgovorima imamo jedno pitanje naše čitateljke, ovog puta 38-godišnja čitateljka iz Smedereva pita: i posle više neuspelih veza ne odustajem od ljubavi. Da li je tačno da za svakog od nas postoji idealna druga polovina i kako je prepoznati? Pa ne znam da li sam sagovornik, to jest da li sam neko ko treba da odgovori na ovo pitanje. Za mene su svi moji partneri u tom trenutku bili idealni. Ja sam to stvarno tako mislila. Tako da svaki vaš partner je idealan za vas. Ono možda nije rezultiralo idealno, ali u tom trenutku jedino idealno što ste poznavali. Tako da ne bih se ja time mnogo opterećivala, nego bih razmišljala u pravcu da sigurno za mene postoji i onaj neko s kojim ću se najmaksimalnije moguće osjećati voljeno i voleti i ja. I to je to. Dosta učimo i od nekih ljudi koji možda nisu idealni za nas, ali tekako. Točno, još kako učimo. To jest neki, baš i ne. Baš i ne. Ksenija, počeli smo razgovor pesmom, da li se slažete da tako i završimo? Možda neki stih, možda neka pesmica. Ja moram to da pročitam sada, u stvari sad ću... Ne znam na pamet, jel mogu da pročitam? Naravno. Ne bih pevala, ne, to ne. Ali ima nešto što želim da pročitam vašim. Kada sam to pročitala, to je jedan hercegočki pesnik, nije poznat na ovim prostorima, ali ja ne znam kojim spletom okolnosti su do mene došli njegova mala knjižica, lepa, divna i jako lepa. I želim da pročitam sada to tvojim gledaocima, zato što je ovo suština života. Ja ovo često delim ljudima kojima želim nešto da poručim, kada je psihologija i razvoj u pitanju. I Draško Sikimić
Smotuljci ili tako nešto se zove knjiga. Ne mogu sad, naći ćemo ako je potrebno. Nažalost, ne može ni da se nađe da se kupi. A možda taj čovjek ni ne zna koliko ga cenim i koliko često ovu njegovu divnu malu knjigu uzmem u ruke. Ali evo, možda je prilika da sada prvi put i on to čuje. Sad slušajte poruku koju svim vašim gledaocima šaljem. Moraš prvo da se otmeš, da te svi izgube, niko da te nema. Moraš od svakoga da odeš i da sebi oprostiš što si otišao, što te nigdje nema, što nisi tamo gdje si potreban. Moraš da odeš i da budeš sam i da vidiš ko si. I onda sebi da oprostiš što si to što jesi. I da oprostiš sebi što nisi sve ono što si želio da budeš. I tek onda da se vratiš. Da se vratiš sebi, da se daš onima koji su ti oprostili što si otišao, koji su ti oprostili što nisi ono što su oni htjeli da budeš i koji su te prihvatili onakvog kakav si sada. Ja mislim da ne postoji bolji način da završimo naš razgovor o nekim ljubavnim, ali i životnim istinama. Ksenija, hvala još jednom na izdvojenom vremenu. Naravno, vas pozivamo da nas i dalje pratite, naše lekovite razgovore i vidimo se, a do tada budite nam naravno pre svega zdravi, lepi i srećni. Hvala vama, Žaklina.